Vikend za nama bio je po broju pregleda među rekordnima, a povrede, traume i oboljenja pacijenata šaroliki. Najviše je bilo padova što u kućnim uslovima, što na otvorenom, istakle načelnica službe doktorka Gordana Simić. Pa sam što je bilo lepo vreme, previše posla je bilo za naše ekipe, bilo je 63 izlazaka na teren, od toga 11 na javnom mestu, 4 osobe su bile pod uticajem alkohola, od toga jedna zbog teturavosti i pada i povreda glave, zatim je bilo 10 padova, bio je jedan udes gde je vozilo udarilo u banderu, bile su 2 povrede na radu, tako da oprez za one sve koje rade. Jedan od mehanizma povređivanja opet autom bio gde je radnica povređena i eto savez za sve njih da budu jako obazrivi, pogotovo kad je i sumraka i kada dođu u tu takozvani mrtav ugao kada jednostavno vozač ne može da ga vidi. Ono što ne bi trebalo da bude, ipak je bilo, a to su nasilja. U pitanju su 2 nasilja nad ženama, jedno porodično i jedno gde su veći broj nepoznatih osoba povredilo jednu našu sugrađanku. Bilo je 10 padova, najveći broj padova je bilo zbog spoticanja i povređivanja, bio je nekoliko padova zbog vrtoglavice, bilo je padova i zbog niskog šećera i jedno malo neobično pad sa bicikle, ne zbog saobraćajnog udesa, nego vozača ujela pčela i najverovatnije od straha, s tim što iza tog ujeda nije imao alergijsku reakciju. Bilo je 170 pregleda u ambulanti, što je previše za 3 dana. Ono zbog čega su se najviše javljali dalje su kardiovaskularni problemi sa svim svojim komplikacijama i ovog puta bi izdvojili čak 4 pacijenta koje su imali krvarenje iz nosa, a u 99% slučajeva razlog za to je nagli skok ili izuzetno visok pritisak, tako da savez za sve naše sugrađane kojima se to desi, znači treba proveriti pritisak ako je visok i ako se leče, oni znaju otprilike koji lek mogu da u takvoj situaciji zgrickaju, brzo obore pritisak i to krvaranje će stati, ali za svaki slučaj trebaju doći proveriti da li taj pritisak i dalje pada ili da se ne desi da ponovo dođe do krvarenja. Saveti lekara za naredni period su osluškivanje sopstvenog organizma, povećan unos tečnosti, a za hronične pacijente redovno uzimanje propisane terapije uz konsultaciju sa izabranim lekarom.